Da li je moguće da ovako izašla lopta? Da li je moguće da je ovako izašla lopta? Ćao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. I pre početka videa, ko nije poručio najjače majice, šorceve, dresove, evo jedna od tih majici, obavezno neka postoji dole link u opisu gdje može da poruči sve te stvari. Triki shop, najjači merch na Balkanu. A danas ćemo da pogledamo najnesrećnije trenutke u NBA-u, da vidimo ko to nije imao sreće, ko je to imao sreće, možda ima neki user slučajno da je ubačen, ne znam ni ja. Sve o svemu, nesrećni trenuci u NBA-u. Baš mi interesuje šta se nalazi u ovoj kompilaciji. Pa da krenemo. Evo ga, prva utakmica Hornetsi. Ko je ovo ovdje još? New York. Porzingis. Jao, mislim da znam ovu utakmicu. Znam, nije se važilo, brate. Ovo je mili stotinka, znači ja mislim da je Porzingis ovdje poželeo da ne igra košarku više. Pogledajte sad, pogledajte sad. Jao, stotinka tačno. Znači ovo je da se usereš i pojedeš to govno istog momenta, majke mi. Pogledajte. Stotinka, ljudi moji, možda stotinka i po. Čovjek je zabio trojku, ali ne važi. Gle, ovo je da se isečeš. Znači ovo je da se zamislite finale, NBA finale, 7. utakmica, ovom se desi. Šlog, infarkt, ja mislim da bi vas sve snašla, bukvalno. Opa, evo koleč košarka. Vidi ovo. Opa. Ovo sigurno ne znam šta. Opa. Ako ovo taj nesrećan trenutak. Ma daj! Ovo je trick shot nesrećan trenutak. Young, još si ti mlad. Još si ti mlad da odigraš savršen odbranu. Ovo nema dalje. Ovo nema dalje, majke mi. Sve dobro odrade, spreče napad, zalepe banano i da lik, brate. Šta je ovo? Kobi. Ej, Kobiju jednom gdje izađe lopte. Ne vidimo kako. Da li je moguće da ovako izašla lopta? Da li je moguće da je ovako izašla lopta? S obzirom koliko je puta šutno na košu u svojoj karijeri, morala je jedna ovako lopta da se zadesi. Ne! Kako možeš ti da dosudiš ovdje mrtvu loptu, majmune? Sačekaj da vidiš da li će pasti. Nemoguće, pa nemoguće, ne možeš vidjeti što stoje lopta tu. Ode tojaš, spremio mu LeBron Kaiganu, kome to? Spremio mu LeBron Kaiganu, mogu misliti, ali ga je zaknu. Ko je ovo? Ovo je deloading sigurno. Bog te, ali je obolila. Ali, ga si iskrivio, ko curica. Gadi ga. Direkt. Još kad te LeBron grune, to ko Grizzly da je bacio loptu, bog. Opa. USA Argentina. Šta se ovdje desilo? Neko zakucavanje promašio. Jel ovo već promašio? To je zato što se previše zajebavate sa ostalim reprezentacijama. Od ponižavanja, ma nije. I goda, on je ubacio i izašao lopta iz koša. Čekaj, se ovo važi? Ovo me sad interesuje, ljudi. Da li se ovo važi? Ajde vi meni recite, s obzirom da je nesrećen trenutak, verovatno se nije važilo. Ladno se nije važilo, ljudi moji, ovo. Pa moguće da si ovakav baksuz, bog te. Ovo je baksuz. Da oni i dalje ne ustaju, oni ko da je popio litru rakije, bog te. Šta se ovdje izdešavalo? Šta javci dobili u bukla patika? Koji su ti ovo Kinezi? Gde si bio, kod kojih Kineza si kupio patike, majke ti ga.
Verovatno je otišao na Limundo ili kupujem, prodajem pa našao nešto jeftino. Gledaj, op. Kako je to uspeo, ljudi? Da li se vama ikada ovo desilo da dok igrate prođete kroz patiku, bukvalno navučite patiku ko čarapu, nategnete ga ovo. Majke mi za ovo treba biti Bog. Šta se ovdje desilo? Za pobjedu. Kako si ti Euronozicer uspeo da uradiš? Bog te, gledaj ovo. I šta sam, mrtva lopta? Ja ne mogu da verujem. Koliko li je stajala? Jordan. Evo i njemu je stala lopta ovdje, jao, kako stvarate s ovim. Šta je govorim, sad kad dođem na trening u kontram da će meni tu staviti loptu zato što se toliko smijemo ovome, ali ne mogu da verujem. Ste vidjeli vi prvo šta je Jordan izvuku, koje je polaganje i tu da mu stane lopta, pa to je tačno da se isečete, gledaj ovo, vidi ovo je isto da se isečeš, šta režeš ven. Gledajte vi ovo, šta se dešava s ovim ljudima, koliko li... Ja ne mogu da verujem kako može da mu uđe, koliko puta bi trebalo da ponavlja posle ovog da uopšte potrefi obruč. On je zvizno trojku, gleda ovo, uzvizdan. Ajde vi meni recite, da li se vama desilo nešto od ovoga? Mislim, ja mislim da se desilo to famozno kad ti osnovna lopta, kad ti bleje na obruč. To jest na drugom obruču. Između table i koša. Zadesi se, naravno. Retko kad može to da se vidi, ali sigurno ste vidjeli nekad to uživo. Tako da pišite mi dole u komentarima da li se ikome ikada desilo nešto slično od ovih nesrećnih momenata u košarci. Ja se nadam, ljudi, da ste uživali u ovom klipu. Ja sam se više iznervirao nego što sam uživao. Naravno, bilo je i dosta smešnih stvari. I ove odbrane, ove neverovatne odbrane gde izvlači lik loptu iz auta i daje koš. To je stvarno da se iseče, da bataniš košarku za sva vremena. Svema ljudi, to je bilo to. Ako ste uživali, obavezno like, share i subscribe. A mi se, ljudi moji, vidimo u nekom drugom klipu. Ćao!